Miljani Pozlilo, Kulićeva se gušila u suzama i tresla nakon nastupa. Nije mogla da dođe sebi, Zola joj pružio pomoć. U toku Zadrugovizije na sceni su izašli Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola, koji su spremili pesmu grupe Đogani. Bivši ljubavni par oduševio je publiku pri samom izlasku na binu. Kulićeva je sama oduzela dah kada je ustala i zaplesala sa svojim bivšim dečkom, a Zola se već očekivano odlično snašao u ovoj ulozi. Na samom kraju nastupa pao je i poljubac, ali i suze. A Miljana se tresla od uzbuđenja, a Zola je prišao i kako bi je utešio. Usledili su komentari žirija. Miksi, smiri se, bila si fenomenalna, svaka čast ljudi. Govorila je Dušica i tešila Miljanu koja je ostala u suzama nakon nastupa. Fenomenalni ste bili, zaista. Miksi, prelepa si i bila si super, rekla je Sandra Afrika. Nadam se da ne plačeš jer si se zbunila, ti si za scenu kraljica, dodala je Nadica. Nisam se zbunila, meni je ovo druga kuća, ali jacala je Kulićeva. Znam da si emotivna i divna, ali čuvaj se za sebe i za dete. Njemu trebaš zdrava, nasmiješi se molim te, govorila je Nadica. Nisam video ništa slično ovome, žao mi je što si se iznervirala na kraju, rekao je gazda Paja. Šta ti misliš, pa ja nisam prvi put ovdje, ja sam ovdje domaća, plakala sam zbog nekih svojih razloga. Šta misliš ti, brecala se Miljana. Bravo Miksi, bravo, fenomenalno si, ja nikad nisam video takvu osobu, dodao je Đukić. Postala si urbana legenda, svaka tvoja reč je važna, mnogo si dragog srca, budi takva kakva jesi, pokazuješ svoje nežne strane, glavu gore i samo naprijed, govorio je Miličević.